Dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo samo moment? Samo da im da li se čujemo. Dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo samo moment? Samo da im da li se čujemo. Dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo samo moment? Samo da im da li se čujemo. Dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo samo moment? Samo da im da li se čujemo. Ne znam šta mi je ljudi sa mikrofonom, samo sekundu. Mislim da će sad biti bolje. Mislim da će sad biti bolje. Daj Bože. Mislim da će sad biti bolje. Nešto mi odzvanja. Samo sekundu. Mislim da će sad biti bolje. Daj Bože. Mislim da će sad biti bolje. Nešto mi odzvanja. Samo sekundu. Mislim da će sad biti bolje. Daj Bože. Mislim da će sad biti bolje. Nešto mi odzvanja. Samo sekundu. Mislim da će sad biti bolje. Daj Bože. Dobro. Paklara, ne ot... Da, mislim, već sam bio otvorio server, ali... Ono... Da, sam drugo da... Mislim, otvarit ću još, radimo neki update, pa... Trenutno igram na Balkan Mafije, uđi ako hoćeš, imam svoj IT ovdje. Tako da eto. Idemo... Dovde. Moram drugi monitor da prikačim, kupio sam drugi, ali nekako da ga stavim. IT... IT... Tehnologija, kako ti kažem. Tehnologija. Kompjuteri i to. Ali... Mislim, zajebam se. Ima biro, brate. U birovu sam se zaposlio. Nije moj, naravno, nisam šef. Nego je to naslov. Zajebam se. Ali vjerojatno ću biti... U policiji. Trebam dođem. U policiju, vjerovatno. Hoćeš, ajde uđi, brate, pa da igram. Da se zjebamo, šta sad? Pozdrav sve koji gledaju stream, mislim da ih je dvoje ili troje. Idemo do Pam Shopa, da uzmem ovaj... Da, nije bilo baš dugo streama. Bić, nije bilo, nije bilo pa bilo. Sada radim. Eto ga, imamo 8000. Opa. Bem ti ojebam komate u piču komater. Pa klara nije ja, brate, znači to su stvarno idioti. I jednostavno želim da igram na Pegasus. Neću da dižem, nego da spustim.
Pa uđi na Balka Mafiju. Koliko vidim, nije loš, za sad. Admini su okej. Okay. Igrači isto. Sad samo što su otpali sa igračima. Sa broj igrača. Ali ne znam, možda nas tim igraju na Balkan Mafiji. Ne znam kako je. Evo da poletio. Pa, loši se igračima, ono. Nisu nešto sa igračima, ali igraću na Royale verovatno. Naj, verovatno. Jebem ti. I ovo to je ovdje. Bacite like, subscribe, ko nije. Čekaj sam sekundu. Baklara. Baci like, baci sub, ček sekund. Samo da podelim, Baklara. Baci like, baci sub, ček sekund. Samo da podelim, Baklara. Baci like. Sam sekundu još. Plame. I... Da vidimo. Pa desi, Erik. Ajde na Discord, idiote, ako hoćeš. Evo, to sam, ljudi, podelio se sam live. Ne znam. Ako ne bude u roku, ne znam, nije, pola seta, bude ono, 30-40 ljudi. Či bož! Či bož! Ako ne bude bilo oko 30-40 ljudi za ono, pola seta, da će na Royale. To neću se gubim sa 19 igrača. Ja sam 25 ima na svom, da pogledam malo bolje. RK je na Balkan Mafiju. Redim ja sad na nikakav fajganser. Ima da igraš. Dogovaram se s Nešom, čekaj. Jebim. Šta je ovo?
Evo, majku ti. Mogao bi ja nekaj imat. Šta je ovo? Alo? Šta? Šta se dešava, alo? Ne znam, bolam. Jebem te. Ne čuješ se, ne čuješ se, popravi mikrofon. Ko? Ovaj. Aj pogledaj stream, Erik. Pa gledam stream. Jebote, još jedno me te pogleda. Vidi! Vidim, vidim. Mamicu ti. Ovo je... Elite će biti up za... Pa ako Erik sad uzme... Onda... Ne, ne, što je rekao? Treba vidjeti kaj mora kupit za pay safe-om i onda. Samo prebacim na mail. A ovo ti je Balkan Mafia, ali vjerojatno neću... Subscribe na moj kanal, u opisu je videa. Nije. Nije. Samo promenim ime. Ovako. Eto. Samo promenim ime, ljubi. Znaš koliko su bova imam? 59. Na ekstra. Čekaj. Samo moment. Evo, heo ga link, heo ga link. Kanal. Olo, sa u linku za kanal u opis. Teći. Ha? Molim? Dobro, to i sad stavim. Lukas, gdje si? A, promijenio sam ime. Pojačaj mikrofon. Lemur, čao. Pa jebi ga, pojačaj ti mene. Ja mikrofon ne mogu pojačati, a što sam glasan. Sad. 20.000, ma kurac moj. Bacite like. Oh, yeah.